Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je Srđan Nogo, bivši narodni poslanik. Nogo, dobar dan, drago mi ste ponovo gost. Kao što smo i obećali, inače, gledalcima. Dobar dan, Ljubo, zadovoljstvo mi je, evo, treći petak uzastopce radimo i lepo publika reaguje, vidim da je gledana emisija i prva i druga, još uvek se gleda i nastavljamo dok publika ima interesovanje. Publika je pitala više puta zbog čega prekidamo, kasnimo, čisto samo su tehničke razlozi u pitanju, ništa drugo, zato što emisija izlazi isti dan. Pa evo da ne krenemo od ovoga najstrašnijeg, to je dok se stiglo sa istragom o ubistvu Vladimira Cvijana i ko je sve povezano to s tim? Pa ko je pratio i moja ranija izlaganja na drugim kanalima o Cvijanu i prethodne dve emisije, jasno vidi zašto je toliko omert. Mislim, to je neverovatno da toliko u 21. veku ćute ljudi o likvidaciji bilo kog čoveka. Pazite, da je bilo ko izgubio život. Ja mislim da Kuček danas u Srbiji kad izgubi život, pa više se neko kad ubije Kuče, mislim, više se digne prašine nego nestanak i ubistvo čoveka, znači, koji nije bio bilo koji čovek. On je bio 6 godina u kabinetu Borisa Tadića, bio sekretar predsedništva, pa je onda postao poznat kada je napustio predsjedništvo, kada je objavio one snimke razgovora sa Nato Mesarović, pa je prešao SNS, pa je bio potpredsjednik SNS-a, narodni poslanik, pa se burno 2013. razišao sa Vučićem u svađi. I tu nije samo pitanje njegove smrti, nego gde je Cvijan od 2013. do 2018. Niko se ne bavi rekonstrukcijom njegovog života. Znači, mi imamo, ne znam, neke koji su tvrdili da kupuje neke nekretnine za Vučića, ali tako, po Americi, to je i Vjerica Radeta 2015. pisala na Twitteru. Nikad niko nije pozvao. I Sandulović je to govorio, on je bio osnivač i predsednik Republikanske stranke. Znači, oni su svi to vreme, eto, niko se nije bavio, gde je taj čovek? Vidite, najbanalniju stvar, onaj dokument što je BIA kao objavila, vezano za istragu oko Cvijana, ono je smešno. Ono je kao dolivanje kerozina, samo ne prati niko, nema medija, nema ljudi da se... Što advokat nije istražio? Kako? Što je advokat? Što je advokat nije istražio, tako je. Nema ljudi da reaguju, jer onda se vidi da ono nije, ono ne može da bude službena beleška, znate. Znači, kad državni organ treba nešto da vam odgovori, pa valjda treba da ide prvo od zvaničnih državnih organa. Šta je problem poslati dopis pograničnoj policiji, kad je Cvijan napustio zemlju i kako? Jer morate da date pasoš kad izlazite iz Srbije. Znači, vi znate, otišao je, ne znam, u London, okej, kojim letom, 20 godina aviokompanije čuvaju podatke o letovima, vi ćete rekonstruirati celo kretanje Cvijana, gde god da je bio, kad je Cvijan ušao u Srbiju. Toga nema nigde. Nego sve rekla kazala, neko pričao s nekim, i kao opisne priče. Mislim, to je budalaština, vidi se da je to jedan pamflet koji treba, ako su hteli time da zabašure, znači, i umire javnost, onda se... Moguće je zato što onda, ko zna koji su idiote zaposlili SNS-ovci u toj BIA, pa nemaju kapaciteta da odrade to kako treba, ili je neko namerno hteo da još jače podgrije priču, pa je zato izašao takav dokument. Ali ono što je zaista fascinantno, prosto tolika ćutnja i tolika omerta, a ona nije slučajna. Znate, to ne može da bude da je to samo interes, recimo Vučića, da se ćuti o tome. Jer ne može Vučić sve da iskontroliše. Znači, da se više centara moći u Srbiji imalo interesa da ćuti o Cvijanu. I onda tu dođemo do ovoga o čemu ja pričam. Ključna stvar kod svakog ubistva je motiv. Znači, sve i da imate izvršioca ubistva, sve da imate oružje kojim je ubistvo izvršeno, sve da imate priznanje. Bez motiva vam ništa ne vredi. Jer jedna je stvar da li ste se s nekim posvađali pa ste ga na mah ubili, druga je stvar da vam je, recimo, pretio pa ste u strahu za svoj život gubili, treća je potpuno stvar da li je neko naručio i platio to ubistvo. Onda vi morate da jurite naručioca. Zato vam je potreban motiv. Svako ubistvo ima motiv. Ako je neko lud pa čista mira ubije, onda on ne može ni da odgovara, ide u ludnicu da se leči. A to su izuzetno retki slučajevi. Ja mislim da ima jedno suđenje za onog momka iz Čačka, studenta što ga je izbo neki čovek na ulici, na Zvezdari, gde je bilo karaburm. Ja kako bi Dragović, kako se dečko preziva, koji je ubijen. To je, eto, jedini slučaj gde se taj okrivljeni brani u ovome trenutku da, eto, nasumica odlučio da ubije prvog čoveka na kojeg naiđe. Pitanje je da li je to tačno, znači, to može i da bude način odbrane da bi sebi umanjio kaznu. Znači, da ne ide u zatvor, nego da ide kao da obavezno lečenje ustanovi zatvornog tipa. Tako da je motiv ključna stvar. Ovde se niko ne bavi motivom. Znači, koji razlog da bi neko ubio Cvijana? Kažu,
Vučić, znači, Vučić da je, zato što su se posvađali, jesu imali burne, burno, svašta je Cvijan govorio o Vučiću 13-14, on bi gubio 13-14. Drugo... Bilo bi mnogo provino. Pazi, ubio bi onda svakoga. Ubio bi tebe, Ljubo, zbog emisija koje snimaš, ubio bi mene zbog ovoga što pričam, ubio bi mnoge druge ljude. Znači, ne ubijaju se ljudi tek tako. Znači, mora da postoji neki drugi, veći interes. Pogotovo zato što je Cvijanovo telo pojavljeno 2018. Isplivalo. 5. januara je on pronađen kod Ade Hue, 7 metara od obale. E tu opet dođemo do te lokacije. Znači, ono što sam stalno potencirao, od tolikog Dunava, baš telo da se nađe 7 metara od obale, baš na spornoj parceli zbog kog je pao ceo posao Ade Hue, odnosno ceo kompleks taj koji je trebao se zida Luka Beograda Ade Hue, 215 hektara, 2,2 puta veći nego Beograd na vodi, taj plac. To nije slučajno. Znači, Cvijan je bio mason. Kod masona, kao i kod kriminalaca, kod mafije, poruka je uvek simbolična. Znači, setite se filma Kum, konjska glava u krevetu. Znači, uvek kad se dešava ubistvo, uvek se šalje poruka. Kao mason, on se upleo sa ozbiljnom mafijom. To je klasična šema, znate, on je bio advokat, potpredsednik SNS-a i za račun vlasti je peglo predmete. Znači, da se prikupljaju informacije iz predmeta, da se vrši komunikacija, znači, sa Vučićem i sa ljudima koji drže vlast u tom trenutku, vrši se preko advokata. Zato je on dobio Ikera Pavlovića i ocu Amsterdama, i Karića i Miškovića. E tu dođemo do Miškovića. Opet Ada Huja, Luka Beograd, Mišković i Beko. Tu dođemo do toga da je Vučić hapsio 2013. Miškovića. Znači, u vreme kad su se oni razišli, Cvijan i Vučić. Znači, Cvijan koji je uzimao, znači, novac i treba da završava u ime Miškovića nešto tamo, očigledno nije mogao. Jel' tako? Tako je. Mišković je uhapšen, blokirano mu je 55 miliona, to je 55 miliona, otprilike odgovara cifri koju je Cane dao Beku i Miškoviću, da kupe večernje novosti i Luku Beograd. Pazi sad, Luka Beograd ima 175 hektara gradskog građevinskog zemljišta. To je centar Beograda. Top lokacija. U ovom trenutku ne postoji, znači od Luke Beograd i Ade Hue ne postoji bolja, ekskluzivnija i veća parcela za gradnju u gradu Beogradu. Ne postoji. 217 hektara. To je ludilo. Znači, ogroman interes. Oni su kupili Luku Beograd za 25 miliona evra. Znači, koja ima stotine i stotine hiljada kvadratnih metara izgrađenih hala. To sam rekao. Znači, oni ne moraju da imaju dinara da grade na Luci Beograd, jer kad su kupili Luku, oni su trebali da nastave tu delatnost. Ali kasnije grad hoće da izmesti Luku, jedna od opcije je bila ova Reva, bara Reva, tamo leva obala, gde su sad ovi protesti bili aktuelni ovih ekologa, i da se očisti to za grad. Zamislite da su prodavali gradsko građevinsko zemljište. A kad imate te hale, znači porušite, to su montažne hale, drugi tip gradnje, odnosno na stambene i poslovne objekte, vi onda ne plaćate nadoknadu za gradsko građevinsko zemljište za taj iznos kvadrata. Pošto je sve jedna parcela, vi birate gde ćete biti kvadrati. Možete uvek da napravite nove montažne hale, slikate i samo srušite posle i kažete bilo neka, slikate od ozbi satelit. To možda ide na preko milion kvadrata na teritoriji te parcele Luke Beograd. I sa 200 evra vam je za stambeni, 400 evra poslovni prostor. Pa vi izračunajte, neke 100.000 kvadrata, puta 200 evra ili 400 evra, koliko je to, zamislite, milion kvadrata. Samo na tome kolika je ušteda. I sad svako ko ima novac dođe i kaže, ja hoću da gradim. I opet kaže, možda dođe El Čapa. I kaže, evo, ja hoću ovde da gradim, važi ti, podigni milion kvadrata, 45% vlasnicima Luki. Bez, znači, svojih para. Svaka banka će da stane iza to projekta. I taj projekat, znači da se vratimo na Adu Huju, 2005. kupuju Luku Beograd, bilo im je malo, 175 hektara, pa su odlučili da otmu i Adu Huju. Pa su poslali advokata. Kako je obnovljen taj postupak? Znači, koji je 97. rešenjem je vraćeno opštini Palilula to zemljište od Luke Beograd, što je normalno, državna firma Luka Beograd, grad je 75. poklonio i Adu Huju, oni nisu koristili, vratili državi opterećenjem je da plaćaju, 90. godina, znači država dala državnoj firmi, državna firma vratila državi, to je sve normalno. A poslali su advokate u predmet da pogleda spise i da ukrade dostavnicu, da to Luka navodno nikad nije primila i tako je obnovljen postupak.
Pa su vodili 10 godina montiran krivični postupak protiv službenika opštine Palilula koji je donao zakonito rešenje. On je pakao čovjek prošao. Na kraju je oslobođen. Pa je ta pomenuta Maja Levajac koji sad vodi postupak donela rešenje da se Luka Ada Huja poklanja Luci Beograd. Jedini se žalio je zakupac parcele gde je nađeno telo Vladimira Cvijana u Dunavu. On se jedini žalio. Oni su rekli da nema pravo žalbe i proglasili su pravosnažnost rešenja. On se žalio onda Ministarstvu financija i Cvetković, tadašnji ministar financija, je usvojio njegovu žalbu. Onda se Luka žalila Upravnom sudu, izgubila, na kraju Vrhovnom sudu i izgubila. I tako je okončan taj posao. Čovjek je, ponavljam, umjesto dobije nagradu. Znate, kad recimo nađete, ne znam, pronađete nekome nešto što je izgubio ili sačuvate bilo šta, pa prirodno, da li država, da li bilo koji pojedinac, da mu date, evo, 10% barem nagrade vrednosti. Taj čovjek je dobio pritvor. Znači, pakao prošao. Ozbiljan pakao. Ja bih hteo da podsjetim javnost da je Luka Beograd jedna od 24 sporne privatizacije. Znači, proglašeno od strane Evropske unije. Savez za borbu protiv korupcije i podnosio krivične prijave vezane za Luku Beograd. Vučić po dolasku na vlast formira radnu grupu da se ispitaju 24 sporne privatizacije, uključujući i Luku Beograd. Vođen postupak, svi su oslobođeni. I puj pike ne važi, niko ne pominje to, ali tako? Zanimljivo je sada, znači u ovom postupku koji će biti 14. jula, ponovo, znači po četvrti put zakazan za ovu godinu, pojavljuju se oni koji nisu izjavili žalbu i nisu bili uopšte u postupku 2007. Znači određeni zakup će ili pravobranilaštvo. Pazite, gradsko pravobranilaštvo se nije žalilo. Podnelo je po istoku roka zahtev za ponavljanje postupka, mislim smešno. Republičko pravobranilaštvo nije se ni pojavljivalo, Direkcija za građevinsko zemljište, zakupaca nije bilo. Tek po ukidanju rešenja i po prvoj presudi Upravnog suda, jedan od zakupaca, investicioni fond Brief TFC, se pojavio. To je investicioni fond iz Luksemburga koji je ovde napravio firmu Brief TC DOO, koja je povezana sa Draganom Kopčalićem, Montera gradnja. Montera gradnja, znači, u vreme demokratske stranke njene vlasti je bila jedna od glavnih građevinskih firmi, znate, po Beogradu su gradili. I Dragan Kopčalić, inače i kum Dragana Đilasa. 2009. oni podnose krivičnu prijavu, jer su oni hteli na Ada Huji na 15 hektara da grade veliki tržni centar, 55.000 kvadrata. Znači, nisu se žalili na rešenje iz 2007. podnose krivičnu prijavu protiv Beka, pet funkcionera visokih gradskih i Dragana Đilasa. Naravno, ništa nije bilo od krivične prijave sada i oni učestvuju u ovome postupku. Znate, gde su svi bili 2007. Niko nije smeo da se žali. I tu dolazimo, znači, do ključne stvari. Očito da su se odnosi između Vučića i Beka. Objašnjavao sam i koje probleme imao Beko, da ne ponavljam se sada vezano za pokušaj ubistva, odnosno upucavanje da bi prodao imovinu Borisa Berezovskog, koji je inače iscenirano mrtav. Jer nismo mi samo dobili zahtev, onaj koji sam pokazivao vam ga ovdje, da se zapleni imovina Borisa Berezovskog. Znači, pošto je grupa koju je formirao Berezovski od 1991. do 2001. iz Rusije opljačkala i iznela preko 20 milijardi dolara. Oni su kupovali širom Evrope imovinu. Isti zahtjevi su stizali i za Veliku Britaniju, i za Englesku, i za brojne druge države. I za Švajcarsku. Švajcarsku je čak zapljenjena, izvršena prva zaplena i sad Berezovski je bio u problemu. Naš sud je prvostepeno bio dono rešenje o oduzimanju imovine koje je ukinuto. Traže nas pojašnjenja iz Moskve i u tom vakum periodu, da bi se Berezovski spasao u celoj Evropi, scenirano je njegovo samoubistvo, telo nikad nije video, on čovjek živi u Irskoj sa novim identitetom. I sad se postavlja pitanje, ako su Andrej Jovanović i Bojan Milovanović kupili moje brendove, kupili znači Denju Foods imovinu Borisa Berezovskog za 570 miliona evra, kome su oni to platili ako je Berezovski mrtav? To je Beko potpisao, zato je upucan. 20 milijardi čega, dolara? Dolara, je... u Rusiji Berezovski je ukrao. To je baš ogromno. Pa evo, sad ću, mislim, evo, ovde je papirologija. Ja sam i nabrajao, on je oštetio Aeroflot, Autovaz, poznate firme, znači. Ja sam i čitao, mislim, to nisam namerno preterano poklanjao pažnju, zato što je tema krivičnog postupka Ruske federacije, znači ovo je Istražni komitet Ruske federacije, Moskva, Rusija 10.50.05, broj dokumenta,
koji su poslali nama, znači to su kompanije Autovaz od 94. do 2005. pa ne znam, Aeroflot, ozbiljna šteta. Znači sad preko investicionih fondova, sad ću vam kažem kad je kupio, 2002. 2005. sa Patricija Škifilijem, protiv koga je krivična istraga obustavljena 2008. zbog njegove smrti, a preko četiri kompanije i jednog trasta je ubacio 320 miliona američkih dolara. Stečeni kao rezultat poslovanja kriminalnog udruženja u kompaniju New World Value Fund sa Gibraltara, koje onda novčana sredstva investiralo u kompaniju Value Discovery Partners sa britanskih Virdžinskih ostrva. I ta kompanija na kraju investirala u teritoriji Srbije, znači u Knjaz Miloš, na primjer. Znači sve tu pobrojano na koji način su pare ulazile. Znači, nije samo Srbija bila, kažem vam, meta, nego je bilo to širom Evrope. Berezovski je 90-ih u Rusiji bio jedan od najmoćnijih ljudi, blisko povezan sa familijom Iljica. Ko su je bili sad, ovde pazite, njegovi ljudi? Osim Beka. Osim Beka, s kim još ovde? Pa Berezovski, glavni čovjek mu je bio Miša Beko, znači on je upravljao, znači oni su kontrolisali mlekarsku industriju Srbije. Sad se sećate svoje vremeno kad su dozvolili uvoz mlijeka u Prahu, kako su satrali naše proizvođače mlijeka. Jer je i Mlek, Mlekala Subotica, oni su sve mlekare veće kupili, neke su podavili i ugasili. Ali ove dve su im ostale da rade kao glavne. Imali su monopol, onda im se više isplatilo da uvoze mlijeko u Prahu i ovde prave mlijeko i nama prodaju, nego da otkupljuju od naših poljoprivrednih proizvodjača. Tako je zakanjavljeno i uništena Srbije. To kupuju ovi iz mojih brendova. Zanimljivo, iza njih stoji naravno Vučić, braća Vučić, jer sećate se, oni su prodali Marbu. Imali su legalno pokriće za pare. Sad je druga stvar što kompanija PepsiCo koja je kupovala Marbu u stvari sebe čistila od poreza u Americi. Pa onda akvizicija preplate Marbu, oni im vrate razliku kešu, bitno je da se izvuku pare, da se ne plaća porez na dobit. Ali oni imaju regulare pokriće za pare, 300 miliona koliko su i nešto prodali Marbu, koji ne vredi naravno toliko. I sa tim parama, oni su trebali svoje vremeno ih jedinkić dovodio da kupe aerodrom Beograd, pa su oni bili iz onog fonda investiciono koji Vučić teo da proda Telekom, pa imaju razne druge akvizicije po Srbiji. Njihova je između ostalog direktna banka. Kad se pogleda, to je preko milijarda da su oni pokupovali u Srbiji. Pa čekaj, nisu oni prodali za milijard, nego za 320 miliona. Ali je to klasična šema. Nađeš čovjeka sa čistim parama i ti staneš iza njega, recimo, načina kupuju na svoje imena oni, političari. I svoju lovu preko njih plasiraš. Oni su vlasnici na papiru, ali je faktički vlasnik taj koji nigde se ne vodi u papirima. I oni su kupili direktnu banku. Kako je Cane ubacio lovu za Luku Beograd? Novac je ušao preko Atlas Pireus banke, Duška Knežević. Oni su dali kredit Luci Beograd, a jemac je bio Cane. Cane je dao u stvari pare Atlasu. I na taj način ulazi novac, ne ide baš novac da se ubacuje tek tako, pa kad radi Belville Mišković, odakle, on je povukao kredit od Erste banke, ako se ne varam, ili Hipo, 170 miliona i nikad nije vratio. Kako nije vratio? Pa zato što je neki jemac dao u Luksemburgu ili negde u Evropi keš kolateral za njega i banka se od njega naplatila. Ali to na prvo grebanje pada da je pranje para. To je Darkove, su to pare Darka Šarići. Znači, to na prvo grebanje pada, jer jesi ti vratio tom čovjeku pare, što on tebi poklonio, jesi ti platio porez na poklon, dobit, nisi ništa, kao to si vodio kao kredit, jel da? Samo što ga nikad nisi vratio. Ko je taj, odakle njemu pare da za tebe da toliko jemstvo? Što na prvo grebanje pada? E tako i ovde, novac je ušao, znači, preko Atlas Pireus banke, i oni su odlučili da ne vraćaju Cane tu lovu. Akcije Luke Beograd su bile zalog. Pazite sad, još nisu kupili u tom trenutku Luku Beograd, a dali su njene akcije kao zalog. I kasnije je Beko dogovorio sa Grkom, vlasnikom Mišu Jatinu, da mu da reprogram 7 godina grace period, 20 godina rok otplatu. I on sad uz izdavanje samo hala u Luci Beograd vraća taj kredit i boli gov. Atlas banka u svemu tome nije nigde u krivičnom delu. Atlas banka je u ozbiljnim krivičnim delima. Znači svoje vremeno na čelu stečajne mafije trebao da bude Duško Knežević, tad ga je Milo Đukanović spasao. I banka ne bi prošla proveru. Oni su imali kontrolu Narodne banke, čovjek je poskidao bio sa računa svojih deponenata novac. Dva meseca ih je držao, prikazao kao svoj i onda kao greška vratio im par da bi prošao kontrolu. Zato je on morao da proda Atlas Pireusu i da se izlači iz celog tog posla. Ali to je neka potpuno druga tema. Ovde je, znači, suština da su oni Cane to ostali dužni pare za Novosti i za Luku Beograd 50 miliona. Znaš ti šta je 50 miliona posle 15 godina? To nije
50, to je najmanje 500 miliona. A gde su tu svi problemi? Ti kad si ga stavio na poternicu, oni su završili poternicu, pa on je načet, znači on ima hiljade drugih problema. Da ne govorim što traži da prođu sve što je on prošao. Vučić je to obećao, ali se nešto promenilo. Znači, Mišković, rekao sam, kupuje Sava centar, reprogram iza poreza, država ga kreditira da ispod cene kupi Sava centar, oslobođeni su svi za Luku Beograd, to je sve popadalo, Mišković će biti oslobođen. Evo kako Vučić sprema javno za oslobađenje Miškovića. Završimo ovo sa Canetom. Dobro. On je skinut je sa poternice, slučaj na kraju zastareo i on je oslobođen. Tako, svega, a postoji priča od Milomira Marića da je on zapravo finansijer SNS i da je zato i rušio prethodni režim. Pazite ovako, Milo i, ja to ponavljam, znači aj sad se ponavljamo, Milo i Cane su 2007. u hotelu Ritz sa Milomirom Marićem, sa Vučićem i Nikolićem napravili dogovor da oni njih podrže za dolazak na vlast. Jedan od uslova jeste da se osvete Miškoviću i Berku, jer je to bio ozbiljan sukob. Mišković i Beko su bili moćni u Srbiji, čovječe Jočić, njihov čovek bio, oni su držali vlast, znači i od Koštunice i kasnije u Tadićevo vreme bili su izuzetno jaki. Evo ovde imam stenogram razgovora, državna tajna, sad ću ti ga dati, gde je 27.12.2008. u 22:06:13, 34 sekunde traje razgovor, Darko Šarić sa tog i tog broja, Rodoljub Radulović, zvani Miša Banana, sa tog i tog broja razgovaraju i pričaju o Canetu. Znači oni ga zovu jedini. Znači, meni su prošli put, znači, javljaju njihov kontakt da su Tadić i Rakić rekli da će izaći oko nove godine jedini, da bi to trebalo se završi. Nisu uspjeli da završe skidanje sa optužnice. Evo ti ga razgovor. Evo ti ga nosi oznaku državna tajna. Nisu uspjeli zato što su Mišković i Beko imali mnogo bolje poluge u to vreme u vlasti. I zato je sada velika frka. Evo, pogledaj, znači, već smo pričali šta se desilo između prve i druge emisije. Pogledaj dalje tenziju koja vlada zbog Ade Hue. Znači, imali smo pismo Jovičića iz zatvora, to jest iz pritvora. Znači, gde on kaže da je bio naivan i da je verovao pogrešnim ljudima. To je onako... Zanimljiv deo razgovora. Dobro, a su ona govna uhvatili, majko im jebem albansku, kaže Darko Šarić Rodoljubu Radulovicu. Dobro, mislim... Jako zanimljivo. Da, ma ne, kad ti pogledaš te razgovore, može da se priča sa raznih aspekata o celom tom slučaju, ali Jovičić, znači, imali smo u utorak frku da opozicioni mediji, N1 i Nova S, objavljuju da je izašao iz pritvora u Zanogicu, a onda ludilo, Đuka i Zora Dobričanin, Đuka je ušao posle prve emisije u predmet, nije pre toga bio advokat Jovičića, direktno po nalogu Vučića, da iskontroli se šta će Jovičić da priča, oni izlaze i viču da je to dezinformacija, da opozicija laže i da on je i dalje u pritvoru. Pazi, koja je to logika? Znači, da oni kao, ne, on je u pritvoru i treba bude u pritvoru. Njegovi branioci. U sredu je, on je podno ostavku, u sredu je konstatovana ostavka, više nema Palilula predsednika opštine. Trebali su da izaberu novog predsednika opštine, ne sme niko da se prihvati funkcije. Svi znaju koja je frka, znači gledali su emisije, nije niko više budala da se prihvati takve stvari. Znači znaju, pazi, 14. ćemo videti. Mora da se odluči da li će Vučić da Canetu, ovom Bože, Miškoviću i Beku Adu Huju, to mu je to kompenzacija zato što je bio hapšen i u pritvoru, onda ima problem sa Milom i sa Canetom, ili će pod pritiskom i strahom, jer je uhvaćen šta je radio, ipak biti da i meda. Onda je u problemu s Miškovićem i s Bekom. Što je ono njegovo sedenje na dve stolice. To je ozbiljan problem. Niko normalan više neće da se to opetlja. Zanimljivo, pazi ovako, Srpski telegraf. Još jedna zanimljiva stvar u zadnjih 7 dana sa Jovičićem. Objavljuje u sredu, na naslovnoj strani objavit će spisa kome je Jovičić davao pare. Odnosno, od koga je uzimao pare. Baš Srpski telegraf. Srpski telegraf je pokrenut parama Siniše Malog. Siniša Mali, znači, i Studio B i sve te medije, ali lovu je davao on. Siniša Mali je ministar finansija koji će odlučivati po žalbi. Kako god da bude prvostepeno rešenje opštine Palilula Adi Huj, neko će uložiti žalbu. Da li će uložiti žalbu ja, da li će uložiti Luka Beograd, bit će žalba i odlučivaće Siniša Mali. I nije bez razloga Siniša Mali uključen, upetljan i forsiran od režimskih medija najviše priču o Jovičiću.
Jer će on biti taj koji će odlučivati, pa posle njega će opet, naravno, sud davati tu reč. To je jasno. Jer je ogroman posao. Ali jedna izuzetno zanimljiva stvar koje se u kontinuitetu dešavaju posle svake naše emisije. To je samo dokaz koliki efekat postiže. Znači, niko ne sme čovječ u SNS-u da se prihvati da bude predsjednik opštine Pavelova. Zašto? Zašto ne sme? Bilo je logično da izaberu odmah predsjednik opštine, drže 100% odbornik na Pavelova. Zašto niste izabrali novog predsjednika opštine? Ja ne mogu da nađem budalu. To je problem. Sad su svima oči otvorene. Znači, ne, ko će tu? Znači, vidi, kad se slonovi tuku, najpre stada trava. Znači, onda ne bi baš niko da bude izgažen kao trava, da bude prvi kolateral. Vidi jednu zanimljivu stvar. Evo, pre 7 dana, kad je 25. znači juna, izlazila u stvari druga naša emisija, desila se jedna interesantna stvar. Znači, građani to ne mogu da vide. Mi smo zatrpani su ozbiljnom hiperprodukcijom. Znači, evo, malo pre smo i razgovoru konstatovali ogroman broj YouTube kanala, bombarduju se svaki dan ove emisije i sad je to gomila informacija. Ja sam stalno rekao, živimo u vreme realitija i svako voli da, eto, zarad 5 minuta slave svakakve priča. Obični ljudi ne mogu sad da se snađu u tolikoj količini informacije. I sad, negde možete da vršite cenzuru, ali gde ne možete da vršite cenzuru, onda zatrpavate. Bacate što više dimnih zavesa, što više drveća, da se ne vidi šuma. I zato ja se u emisijama stalno trudim da izvučem iz sve te šume određene stubove, određene, znači, logične tačke na koje trebaju građani da obrate pažnju, da bi naučili da vide šumu, da im ta dimna zavesa ne ostavi efekt. Neposredno pre nego što će izaći naša emisija, glavna tema tog dana je bio sukob u predsjedništvu, je li tako? Sukob u predsjedništvu, zašto baš u petak? Zašto baš tog dana? Zašto Narodna stranka nije vodila Novu S i N1? Nego su baš izabrali jedan YouTube kanal. YouTube kanal, digno slučaja, sam ja najviše puta gostila. Srbinim. I gde sam najgledaniji. Zato što im ne odgovara ni vlastima, ni opozicije. Zato ja kažem oko Cvijana i Omerta, zato što imaju više interesa podudarnih. Ne odgovara nikome tema Ade Hujo. Zašto im ne odgovara? Isključivo, znači, da bi se pažnja društvenih mreža skrenula i te alternativne javnosti na jedan benigni sukob u predsjedništvu. Zato vode Zlatanović. Zanimljivo je, nisu mu dali da uđe u zgradu predsjedništva. Zašto? Novinar N1 i Nove S bi ušao u predsjedništvo. Sigurno bi ušao. Prirodno i normalno. Ja verujem da bi i ti da si išao, da bi ušao. Jer svaki građanin, morate shvatiti, može da uđe u predsjedništvo. Znači, onaj ulaz je ulaz za građane. Da stanete sada, snimate, vidjet ćete da non stop neki građani ulazi i ostavljaju predstavke određene u predsjedništvu. Znači, obraćaju se predsjedniku kao nekoj instituciji, kukaju, žale, ko zna šta radi. Ali non stop se prima. Znači, kad uđete, imate detektor za metal i s desne strane vam je pisarnica. Znači, najnormalnije sad vi možete ljubo da uđete, odete i predate. Pitaće vas ili imate zakazano, kod nekog nemate, šta ste došli, došli sam da predam neki dokument, izvolite, zavedu vam i izađete napolje. Nije nikakav problem, ta vrata se nikad ne zaključavaju u radno vreme. Zašto Zlatanovića nisu pustili, nego su mu sami iz delegacije Narodne stranke rekli sačekaj nas ovde. On je mogao da uđe. To je prva stvar. Druga stvar, postoji snimak iz predsjedništva, je li tako? Zašto ga nisu dali Zlatanoviću? Jer im je on dao ekskluzivu. Je li tako, njega su vodili za ekskluzivu, nego su ga dali Novo S i N1. Valjda je logično da date onda Dejanu koji ide sa vama da vas isprati. Zašto je Vučić išao? On je po bezbeđenju moglo kaže, vi nemate zakazano kod predsjednika, hvala, doviđenje. Nego je on sišao baš da bi se napravi incident, je li tako? Dobro. Pa, moguće da je on sišao i zato što nije pri sebi. Da li je Vučić iznenađen? Pa vidi, to je sad i s jedne strane priprema njegove odbrane. Kad bude pao sa vlasti, da se vadi na ludilo. I onda ćemo da biramo, znači, međunarodne sporazume njegove nećemo poništavati, ovo je unutrašnje ko ne plati, poništavat ćemo, i to je to. Šta ćete, eto, bio čovek lud, brate, on mora da odgovara. Nije sporno da je on lud, brate, ali mora da odgovara. Nije tako lud. On je imao 15 minuta ranije live, on je znao da dolaze kod njega. I još jedna zanimljiva stvar, vrlo važna oko tog snimka. Prvo, zašto ne mogu da budu zaključena vrata, to nisam rekao. To bi bilo protivpravno lišenje slobode. Sad vi dođete u predsjedništvo da oni zaključuju vrata, pa bi krivično delo, 1/1.
Zato ne mogu da budu zaključane. A snimak, to je neovlašćeno snimanje, krivično delo. Snimali ste predsednika na radnom mestu u zgradi predsedništva. Znači, momentalno bi čovjek morao bude uhapšen koji je snimao i po sudskom nalogu zabranjen snimak, da ne sme niko da ga pusti. Vučić ne reaguje. Sad zamisli situaciju. Koliko mi meseci slušamo ti radu Aleksandra Vučića da je on bio prisluškivan. I on se ljuti na MUP, tamo vode hajku protiv Nebojše Stefanovića po stranci, zato što je zakonito sniman Aleksandar Vučić, jer je sniman po nalogu suda. Nije neko u MUP-u sad odlučio baš da ga snima. Nego je po nalogu suda sniman, to sam objašnjavao. A ovde dozvoljava nezakonito snimanje. Ali znaš šta je tu ključno i bitno? Ovaj snimak može da ohrabri, pošto nije bilo reakcije, njegove kumove. I prvi prsten oko njega. Pa kad već ovaj pušta snimak i snima predsednika kao na radnom mestu, znači u zgradi predsedništva državne institucije, da i oni puštaju snimke Vučića, gde su ga snimali u nekoj drugoj atmosferi. Što da ne, kad ovaj nije odgovarao i oni mogu sada krenu u ovaj, to je dobro da ih ohrabri. Što nije bilo ovde reakcije i sankcije u tom slučaju, tako da možda mi budemo gledali od nekog kuma neki sad snimak u skorije vreme. Ko će ga znati? Ali evo sad zamisli Jeremiću, situaciju. Jeremiću, jako gledate... dobro, što ostatak opozicije uglavnom ni reč nije rekao, čak koliko sam video na Novo S-u, rekli da je kao sve to izmontirano, baš nikakvu podršku nije dobio za... Vidio ovo da ti ja objasnim samo jednu stvar. Zamisli sad situaciju. Evo, ti i ja, u sledeći petak, neko nam dostavi snimak, recimo, Vučić iz Vinskog podruma. I mi ga pustimo. Šta bi bilo s nama? Znači, ja mislim, dok bi emisija bila na renderovanju, bi ušla, bi je pokupila, bi nas... Ne bi nikad taj snimak ugledao svjetlost dana, ne bi mi bi završili onim ćevapima nesrećnim. I niko, kao za, još gore nego za Cijana, niko ne bi rekao, svi bi rekli, koji ljubav, Slavija Info, to nije nikad ni postojalo, obrisali bi sve. Sreći, slobodno vi nabavite snimak, ja ću pustiti. Kakav nogo, kakvi bakrači. Znači, niko za nama ne bi reč rekao. To je ta varijanta. A da ti odmah kažem, nije slučajno, sastav delegacije bio kod Vučića takav. Znači, u delegaciji bio je advokat Vladimir Gajić. On je visoki funkcioner Narodne stranke, je li tako? Poznat je po ratobornim izjavama protiv vlasti, je li tako? On će da se sveti, on će njima sve. On je najekstremniji onako u Narodnoj stranci, je li da? Jeste. Po meni je Miki Aleksić tu naj... Ne, Miki Aleksić, znam ga iz Skupštine, on nije ekstreman. Znači, Vlado Gajić je onako tav gaj, ono, znaš. On će njima revanšizam i sve. Najoštrije. Na snimku koju su pustili, a zašto ne puste ceo snimak, nego sad su pustili 45 sekundi pa će za 10 dana opet da puštaju. Šta se mi bavimo njihovim sukom, koga briga bre čovječ ovde milijardu evra vredna imovina države se odlučuje, niko reč da kaže o tom. Ostali kriminal prolazi, niko reč da kaže. Ljude ubijaju, 3 godine ne znamo da su mrtvi, niko reč o tome da kaže. Nego sad, ali je Vučić rekao njemu da je ne znam šta, ovaj njemu da je ne znam šta. Ljudi jeste normalni, nisu se čak ni na boli. Mislim, o čemu mi pričamo? Čemu mi pričamo, kakav sukob, kakvi bakrači? Ali, pazi, snimak. Jeremić mu mar, kako sam kaže, reči izdajnič, je li tako? Vlada ka iz snimku se čuje da mu viče predsedniče, predsedniče. Znači, došao si da se svađa s Vučićem, a obraćaš mu se sa pijetetom. A vidi, umeo da gurne Simu Spasići. E, zašto je Vlada Gajić bio tu? Zanimljiva situacija. Rekao sam ti, Luka Beograd, sporna privatizacija, Vučić formirao komisiju. Evropska unija je označila kao jednom od 24 sporne privatizacije u Srbiji. Glavni za zloupotrebu je bio ministar tadašnjih privrede Predrag Bubalo iz DSS. Njegovi advokati, Sead Spahović i Vladimir Gajić. Sad, ćuti Vučić. Je li tako? On je formirao radnu grupu, on je založio se da se to istera do kraja. Ne reakuje. Ćuti Evropska unija. Čekajte, vi ste označili to kao spornu privatizaciju. Pa što ne reagujete što kao pojeo vuk magarca? Nijedno od 24 privatizacije na kraju nije bila sporna, je li tako? Narodna stranka, takođe proevropska stranka, majke ti. Evropske vrednosti, borite se. Pa što ćutite i vi o privatizaciji Luke Beograda? Vaši advokati brane glavno okrivljene. Zanimljivo. Inače, vidjet ćete sad i kroz emisiju, u svakom predmetu ista ekipa sudije i advokata. Uvek se pominju isti advokati i iste sudije. Kako je to moguće? Malo čudno, jel da? Vrlo, vrlo, vrlo neobično i vrlo čudno. Zato je problem Ada Huja. Zato nećeš čuti nikoga da reč kaže o Adi Huji, zato ćute o Cvijanu. Jer je preveliki interes i preozbiljni su igrači i svakoga tu ima. Znači, od Đilasa, Jeremića do aktuelnih, naravno, Vučića kao glavnog, do
međunarodnih igrača kao što su Cane i Mil. Zato je moguća tolika omerta. Znači, to je jasno. Znači, evo da krenemo, ajde, pošto smo... Obećali ste bili ove razgovore. Ne, obećao sam razgovore, ali pošto si mi otvorio zadu huju. I za brief, evo ti, pošto sam obećao imena advokata i sudije. Brief TC, kompanija koju sam pominjao na početku. Privredni apelacioni sud je odlučio o njegovom stecaju po žalbi. Predsedavala je sudija Biljana Subotić. Biljana Subotić je rođena sestra Radeta Terzića. Znači, Rade Terzić je ortak Seada Spahovića, Vlade Gajića. Bio je okružni tužilac umešan u smenjenje posle ubistva Đinđića, jer je trebao da bude procesuiran za Đinđića. Advokat briefa je Nenad Stanković. Nenad Stanković je istovremeno i advokat Save Terzić, bio u postupku kad se je otiman certus i u nekim drugim postupcima. Advokat Save Terzića, čije smo razgovore slušali, partnera Nenada Kovača, zvanog Neša Roving, koji su zajedno oteli preduzeće Certus i patent i imovinu i poslove i prebacili na Lanus kad su pravili Bus Plus. Jel' tako? Jeste. Dobro. Znaš ko je još bio advokat Save Terzića? Vladimir Gajić. Ovde pominje. I on je zastupao Savu Terzića. I Sejan Spahović i čitava ta ekipa. Pa sjećaš se kad sam ti pričao ovde, baš za sastanke u Viskom podrumu, kad Vučić nervozno šeta 600.000, samo traži, Tadić, Miki, Rakić, Toma i Vučić, pa posle toga kad Nenad Kovač odnosi ovaj novac, to je bio kredit koji je Toma Nikolić uzeo, a Jemac je bila Srpska radikalna stranka. I sad je Vučić dobio pare da vrati taj kredit, ali odlučio da zadrži pare za sebe. I preko Vesne Lončar, supruge Zlatibora Lončara, koja je zajedno bila kod Zdenka Tomanovića sa Sejadom Spahovićem. I Lidijo Marković. Lidija Marković bio si sudija Trgovinskog suda. 15 sudija seo, dogovorilo se da Lidija ode u advokaturu, preko nje da završavaju kombinacije. Oni preko Lidije Marković završavaju da sudija Marina Tomić oduva radikale po tužbi i da radikali vraćaju kredit koji uzo Tomu, kao Jemac. Što čuti Šešelj o tomu, kad to zna? Znači, opet ista ekipa advokata. Znači, vrlo, vrlo zanimljivo. Pa kako da nema drugih, mislim, sudija i advokata, nego baš jedna ista ekipa. Vratimo se na Savu Terzića i Nešu Rominga. Oni kupuju preduzeće, šta sam rekao, PHT Internacional. Od Tahira Hasanovića i Radeta Terzića. Radeta Terzić je inače rođak Save Terzića. Prave Lanus i otimaju Certus. Sudija Jadranka Dobrijević, to je ludilo, donosi zabranu upravljanja i raspolaganja zakonitom vlasniku Certus. Znači, on ne može u svom preduzeću da preduzima nikakve pravne radnje, postavlja prinudnog upravnika lice zaposlenu u Lanusu, koji javno prizna na sudu da je u radnom odnosu u Lanusu, da upravlja, a Lanus otima sve od Certusa. Da li je moguće tolike slučajnosti? Da li su moguće tolike slučajnosti? Ajde ti meni objasni. Nisu. Znači, sudija je donala odluku da čovjek koji je vlasnik firme ne sme da upravlja svojom firmom. Ne sme da upravlja svojom firmom, čoveče. Po kom osnovu? Pa, brate, pitaj sudiju. Jadranko Dobrijević. Mislim, u penziji je, pobegla je. Znači, da vidiš šta ima od imovine po Crnoj Gori i po Srbiji, samo da je pitaš odakle. Jasno je od takvih odluka. Znači, ludilo. Pazi, nije to kraj. Vidi, ja sam to rekao. Znači, ja sam diplomirani pravnik. Jako dobro znam šta radim. Koliko sam ja imena pomenuo, evo, samo u zadnje tri emisije kod tebe. Ogroman broj. Znaš koga se najviše plaši? Svako. I Vučića ili bilo ko. Najviše se plaša onih koje ne smiju da pomenu. Da li si čuo da mene neko pominje? Da li me neko tužio? Pazi, prirodno je normalno da bi bilo sve ovo što pričam, da me neko tuži. Samo tri tužbe, rekao sam ti da sam dobio. Ja molim Boga da me tuži, jer znam to da iskoristim. Kad ti dođeš s druge strane u postupak kao tužilac, ti moraš bude saslušan, moraš da govoraš na neka pitanja. Znači, Neša Roming, Sava Terzić, dva čoveka koja su me tužila, Neša Roming je izgubio pravosnažno, mora da plati advokatske troškove. Proklinju dan kad su me tužili. Sava Terzić u 10 postupaka, pred Trgovinskim sudom, u krivicama, viče da nema veze sa Lanusom. Neša Roming na suđenju, kao vlasnik Lanusa, kaže da su oni, Sava Terzić, vlasnici Lanusa. Kasnije Neša izlazi kao ostavlja samo Savi Lanusa. Pazi to.
To je razlog, znači, za ponavljanje postupaka svih tih. Dokaz da Nenad Kovač ne laže jesu upravo razgovori koje smo slušali. Da Ćopa priča sa Savom i Snešom, vidi se da oni upravljaju Lanosom, jer je Lanos kupio uređaj od ETM-a. Sava Terzić kaže, jeste, mi smo kupili. Znači, jasno, jedan kroz jedan. Oni su, krivična prijava stoji već 2 godine kod tužioca Pantelića, po tom osnovu protiv Save Terzića za davanje lažnog iskaza. Jer je on postup protiv mene takođe tvrdio da nije nikad ništa bio u Lanosu. Znači, pričam ti koliko su... Dobri, pa su sud prihvatiti te dokaze, razgovore? A koje? Već su izvedeni. Znači, sad zamisli, imaš prvi osnovni sud, postupak moj Nenada Kovača, konstatuje audio razgovore, transkripte, da su autentični. I sad samo dodeš i predaš papir i kažeš na suđenju Darku Šariću, pitaš tužioca Ivanića, gde su ovi razgovori u predmetu Darko Šarić? Šta će Ivanić da kaže, nemam pojma. Kako, brate, nemaš pojma kad je u prvom sudu izvedeno kao dokaz, jesi čovječe normalan? Samo jedna stvar. Da ne govorim hiljade drugih stvari koje sam objasnio u prvoj emisiji. Papazjanije i kriminala koji postoji u tom postupku. Nema. Zato ja kažem, izgubit će od mene postupak svi koji su me tužili. E, sve ide oni na silu, pazi, oni kontrolišu pravosuđe, sve ide na silu, te dobiju, znaš koja je to šteta za njih. Ogromna šteta. Sad vidi, za taj Certus vodi se postupak protiv vlasnika Certusa. Krivični. Za krivično delo koje više nije krivično delo. I zakon je izbrisano kao krivično delo. Znači, osnovna pretpostavka je da krivično delo mora biti popisano zakonom. Određuje mu se pritvor. Da, ali se postupa po tom, po tadašnjem zakonu. Ne, ali ono kada trenutka, pazi, evo sad, Koluvija. Država legalizuje. Oni mogu sad da legalizuju, ali on, ne, je, ali on je pre legalizacije... Pa da, svako ko je u zatvoru, pazi, ko je osuđen, ko leži u zatvoru, mora momentalno da izađe na slobodu. Zato što je nastupila dekriminalizacija. Nakon ovog zakona. Čim se izgla, ako bi se izglasao zakon. Znači, svako ko je sad u bilo kom zatvoru u Srbiji, ili kome se vodi postupak za marihuanu, bi morao da izađe iz zatvora. Pa da, ne može retroaktivno zakon. Može, znači ako onog trenutka kad je dekriminalizovano, više nije krivično delo. Sad da imaš nekog ludaka koji bi... Da, on je bilo krivično delo. Nema veze, onog trenutka kad više nije krivično delo, mora da se pušta. Znači vidi, osnovna pretpostavka krivičnog dela je propisana s krivičnog dela u zakonu. Znači, bez krivičnog dela u zakonu nema krivičnog dela. Na šta rade naši sudovi? Čekaj, naši sudovi kažu, ako oni uzmu promene zakon, legalizuju sve to, legalizuju sadnju, šta već sve ne. Tako je. To. Momentalno se Koluvija pušta, svako ko je krivično... Da, ne on sad uzeo za sadio, nego pre godinu, dve, tri, kad je bio drugi zakon. Kakve to veze ima? Pa da se postupa po tom zakonu koji je tad bio. Uvek se uzima zakon najpovoljniji za okrivljenog. Znači, onog trenutka kad si dekriminalizovao, sve pada. Znači, ti si sad osuđen bio na 5 godina, 2 godine si u zatvoru, izlaziš istog dana. Istog dana izlaziš, čisti čovjek. Čekajte, zar se ne sudi po zakonu koji je tada bio na snazi kad je učinjeno to krivično delo? Znači, može postupak da započne. Znači, postupak započinje, naravno, po zakonu. Ali zakon izmenjen, čoveče, tako je. Ali to se odnosi na druga lica, ne može na njega. Ne. Znači, uvek se uzima najpovoljnije za okrivljenog. Znači uvek, nema retroaktivnih primjena zakona, da, ali uvek se uzima najpovoljniji zakon za okrivljenog. Znači onog trenutka kad vidi da staviš kokain, nije, brate, droga, svi izlaze. Znači nije zabranjena supstanca, svi izlaze. Ubistvo nije, pa izlaze, brate, svi za ubistvo. Znači, ako imaš budale koji će to da izglasaju kao zakon, da se sutra to ukine, nema veze. Jedan dan važi. Do tog momenta svi izlaze, a brate, za buduće kad se vrati, ponovo im suditi. Ali svi koji su do tog momenta, svi su čisti. To tako ide. E, gledaj sad, određuju pritvor čoveku za krivično delo koje nije krivično delo. Advokat Goran Pejić, partner Vlade Gajića, je jedan od onih koji je pred prekršajnim sudom branio uhapšene za protest ispred predsedništva tamo, ispred RTS-a. Sad pazi, SNS se sveti čovek, bilo kome, zaposleni, prebacite na loše radno mesto, daju otkaze. Znači, ozbiljni su zlikovci, ili tako? Jesu. Ovde imaš advokate koji su perjanice opozicije, brane one koji su na demonstracijama hapšeni protiv vlasti, a istovremeno zastupaju tipa Neša Romi, Sava Terzić, Bus Plus, Globaltel, koji Sava Terzić drži sa Željkom Mitrovićem, špijunska aplikacija, mobilni operator. Kako je to moguće? Pa misliš ti da ne bi naprednjaci zvali i rekli šta radiš ti, dušmane uzimaš za advokate? Pa ne, oni nisu dušmani, nisu ekipa. To vam govorim, znači, o fingiranim sukobima u vlastima i opoziciji. Mislim, sad pogledaj juče, bre, emisiju i plako sam. Ponoš i Šormaz. Ne, nijedan. Pričaju o NATO. Dvojica NATO lobista. Ponoš hvali Šormaza.
A Ponošev kum se tuče sa Šormazom i šefom, pa da li je to normalno? Znači, ovde mi živimo reality, druže, jel ti to shvataš? E, da se vratim, izvini, na Certus, pa da pređemo na dalje razgovore. Vidi ovo. Znači, u tom postupku, tužilac nadležni, prvo javno tužilaštvo. Jel tako? Jeste. Ljubivoje Đorđević, falsifikovana diploma pravnog fakulteta. Ja u Skupštini sam 10 puta ga pominjao. Tražio sam kao poslaničko pitanje, tražila i novina Danas. Znate kakav je odgovor stigao? Igraju ping-pong, prvo ima državno veće tužilaca diplomu, oni kažu ima prvo tužilaštvo diplomu, odnosno više. Na kraju opišu šta ima ovo diplomu, neće niko da ostavi njegovu diplomu. Znači čovjek je najvažnije osnovno tužilaštvo u zemlji, prvo tužilaštvo, nema diplomu pravnog fakulteta. Ja imam obe diplome, i one njegove na koje je zasnovo radni odnos i kasnije koju je prepravio. Obe su mu falsifikat. Znači on je kum Nenada Kovača. To priznaje Nenad Kovač u postupku protiv mene. Nenad Kovač ima pravni interes u tom postupku i njegov kum goni čoveka protiv koga Kovač ima pravni interes. Postupujući tužila Sofija Radak, ja u Skupštini je prozivam za kriminal. Krade dokaze iz predmeta, nosi predmete kući, zastarevaju predmeti. Na kraju biva disciplinski razrešena zbog toga. Zato što je nosila predmet kući. Pazi, krivično delo, nije nikad procesuiran. Ispostavi se sa upravo. Sudija koja sudi u tom postupku, Marija Janković Debeljak, rodbinski povezana sa onim bivšim Julovim ministrom Jankovićem, pravde, to je stric, ona je rođaka žene Save Terzića. I čovjek kome sudi, protiv nje je pokrenuo parničnu tužbu, ona protiv njega podnela krivičnu prijavu. I to nije razlog za izuzeće. Očigledan sukob, ona ima emotivan odnos, mislim, čim je podnela krivičnu prijavu, a on nju tužio pred prvim sudom. Ne može da bude sudi u postupku i oko, ona regulare sudi. Znači, ovaj slučaj, to mora da se izučava u svim udžbenicima pravnih fakulteta u Srbiji, kao primjer beščašća da se uče deca šta se radi. Znači, da se deca uče šta se radi. Znači, kakav skandal. Gledaj dalje, smo rekli, predmetu Darka Šarića, ko je bio još advokat, Rade Terzić i Sejas Pahović. Oni sporazumili uz priznanje krivice što su sklapali. Kako majkom u svim predmetima ista ekipa advokata? Znači, aj ti to meni objasni. Znači, da baš u svim predmetima uvek jedna ista ekipa advokata i nameštaju se iste sudije. Gde to može? Kako to može? Imaću ja 22. decembra suđenje sa Savom Terzićem, eto to isto zanimljivo, javno da dođe da snima to suđenje, to će biti šov, tu ćemo slušamo ove razgovore. Narkoklana Darka Šarić. E, da se vratimo na razgovore. Pre nego što krenemo, slušamo dalje. Sećaš se da sam kod tebe u emisiji objasnio aplikacija Sky da pripada Deji, jel tako? I da smo pričali o ovoj aplikaciji Anu. Dobro. Deja je država Sky. Sad američke službe imaju ozbiljan rivalitet, kao i kod nas. Ne dele baš sve informacije. FBI je upao i zaplenio servere u firmi koja drži aplikaciju Sky i zato su kriminalci prestali da koriste Sky. I prelaze na Anu, aplikaciju koju su napravili naši softveraši. Kako bi sad naši softveraši majkom ubalili kriminalcima? Nije to da su googlali pa kažu dobra aplikacija. Neko pouzdan mora da to preporuči, jel da? Pa, ko je pravo novac za Darka Šarića? Znači, ko sarađuje sa narkoklanovima, jel da? Sava Terzić i Nešo Roming. Ko ima IT firmu? Sava Terzić i Nešo Roming. Tako ulazi priča o Anomu među kriminalce koji drži FBI. Prodali su ključe za tu aplikaciju. I zato je pao Dexter. Sjeti se da su rekli da je Dexter mrtav, da je završio u ćevapima. Ko zna koliko je lica koje se vode kao mrtvi po drugim identitetom i dalje radi. Znate, tu dođemo do one priče. 4. avgusta im ističe rok bre za tužbu protiv Velje Nevolje, ali tako? Da se podnese krivična prijava. Moraju dignu optužnicu. Moraju dignu optužnicu do 4. avgusta. Rekli smo, Vuletić je ispeglo za oružje preko Partizana, znači to ne može da odgovara Velja, drogu je već neko preuzeo. I šta im ostaje? DNK. Vidi kako će da dignu na DNK, bez svedoka, bez ičega. Od ovih koji znaju, taj nema niko da svedoči. Znači moraju bi da nađu čovjeka koji će da lažu, ko je taj ludak koji će da laže, da izmišlja i da svedoči, zna da je gotov. Znači, kažu, kad vidim u javnosti pričaju o DNK-u, pa ljudi,
DNK, onda ćemo tako sutra na svakom ugovoru Beograd na vodi i ostalima gledat ćemo da li ima DNK Vučić. Ima. Pipo ga je rukama, on nije potpisivo, ali ga je držao u rukama, ima njegov DNK. Siniša Mali ima isto na svakom ugovoru DNK. E pa na DNK onda njih da sudimo. Mislim, ako je to taj presedan. Znači, sećaš se pljačke veka, kad je bila onih 800.000, kad su ukrali transport novca, ona agencija. Našli su DNK, navodno, na vozilu s kojim izvršena pljačka od prvokrivljenog. Na poklopcu za gorivo. Oslobođeni svi. Znači, kakva priča o DNK, čoveče, mislim, šta znači DNK? Ti kažem, ona, vratit će dugme tužiocu, Vučić je podelio ćevape i pojeli su dokaze i šta sad? Mislim, jer to znači da će on izaći... Pa pazi, ja ti kažem, Vučić ga nije ni hapsio, on je hteo da ga ubije. Kad su ga Crnogorci sačuvali, mora je po nalogu Amerikanaca da ga uhapsi. Oni nemaju realno dokaze, to sam ja i govorio, da ga drže. Da vidim, da, ne znam kako će na silu moći da produže, a mora da produže jer je u problemu zbog Amerikanaca, ali realno ne mogu da ga osude. Jer vidi, imamo drugi mi problem. Čekaj bre, neki ljudi su ubijeni. Okej, pustio si Velju Nevolju, ko je ubio te ljudi? Ne možemo kažem vam, Puj Pike ne laži. Onaj snimak, ja sam rekao, Pušić, Boža Spasić, puštaju snimak i gledaš, ulazi, kaže, u ovom autu je bio Ljepoje. Čovječe, šta to znači, država organizovala ubistvo? Znači, ljudi, ili shvatate, to je naš problem, znači, vi ste to znali, vi ste pustili da neko ubije čoveka, pa vi ste organizovali, znači, ubistvo. Kako će Velja za to da odgovara, brate, ako ga je država pokrivala i pustila da ubije ljudi? Država samu sebe bi onda nameštala, to je kompromitacija bila dokaz. Ali, vidi, u čemu je frka? Evo, ajde sad, prema što pređemo na razgovor, da ljudi shvate zašto je frka. Još jedna bitna stvar koja se desila u zadnjih 7 dana. Sećaš se da sam rekao Zagorka Dolovac i Duhapsi Vučić? Da. Dobili smo peticiju protiv Zagorke Dolovac, koja je dobila medijsku pažnju. Za jedno popodne, za 5 sati, 9.000 ljudi je potpisalo i onda je krenula i medijsko podisanje. Pa Vučić stoji za peticiju. Znači, ona je na kraju ostala jedini kandidat. Bila je jedini kandidat, pa kad se digla frka, oni su izmislili još neke kandidate, svi su otpali Zagorka i dalje jedini kandidat. I Vučić zna da je to problem. I pokušava dobije neke jače garancije, ali ko će mu da garancije? Vidi, Zagorka Dolovac odmah se razumije. A zašto bi Vučić potpisao peticiju protiv Zagorka? Vidi, nije on je gurno, on tobož opozicija da stoji za toga. Ne, ali iz kog razloga ona ga nije dirala tolike godine? Tako je, moraš da shvatiš, ja sam to rekao. Vučić je hteo da smeni Zagorku Dolovac. Znači, Zagorku Dolovac je gurno Pajtić, ona je njega zvala kumom. Da li ga je zvala kumom, zato što su stvarno bili kumovi, da li zato što je kum mafije, ja to ne znam. Znači, znam, kad su je dovodili, bila je priča, Pajtić je govorio, daj, brate mili, Zaga je nevina, da je postavimo za tužioca pa da nađe konačno momka. Znači, bukvalno tako je bilo, mislim. Ja bi pričao zato što znam, gledao sam i slušao. Kad su je postavili, Vučić je hteo da je smeni. Hteo je Acu Đorđević da postavi za tužioca. I Amerikanci su došli i rekli, no, ona naše predmete drži kod sebe. Ne može. I pazi sad, on je morao da prihvati da ona ostane, Zagorka zna da je htio da je smeni. Za nju su glasali i naprednjaci i opozicija tadašnja, prošla. Svi su bili za Zagi. Je li tako? Ona je u hibernaciji zato što je naložena. Pazi, da se razumemo, Zagorka Dolovac mora bude uhapšena. To što će ona da uhapsi Vučića, to ne može nju da abolira. To shvatate. Ona je, znači, ozbiljnom kriminalu i svojim nečinjenjem je pokrivala sav ovaj kriminal o kojem mi govorimo. I ona mora da odgovara i mora da bude uhapšena. Ona ćuti zato što su i njene gazde rekle da ćuti. Onog trenutka kad gazde stisnu dugme, ona će odjednom da se probudi iz hibernacije i da bude Laura Kovesi. Znači, Laura Kovesi u Rumuniji je čistila jednu struju, odmah se razumem. Koji je Soroš bio stavio na crnu listu? Jeste sve kriminal, ali samo jedan ciljani kriminal. Nije ona, znači, celu Rumuniju odlučila da očisti. E tako i ovde. Kad se stisne dugme, Zaga će vrlo lako da šara otežice. Šta će mi ako se to nikad ne dogodi? Dogodit će se, znam zašto, vidi, zašto se Vučić plaši. Dva su razloga. Onog trenutka kad prvi put odbije nešto da ispuni, kad ne bude imao snage, zna da je gotov. Onog trenutka kad sve ispuni, nema više upotrebu i vrednost, zna da je gotov. Zato se on plaši Zagorke Dolovac. I zna da će vrlo lako izaći iz hibernacije. I zato je pokrenuo čitavu ovu akciju protiv nje. E, gledaj sad. Znači, šta je velika i aktuelna frka? Još jedna stvar koja je podgrejala u zadnje vreme. Ja sam kod tebe 16. ja mislim, marta,
rekao, stigle su optužnice kad je bio prvi dan vanrednog stanja, jedan od razloga zašto je Vučić uveo vanredno stanje. A ova priprema sa Delta sojem za jesen izgleda priprema za novo vanredno stanje i radi će isto, vanredno stanje pa po vanrednom stanju izbore. Očito on planira identičnu stvar da ponovi, jer se on pita o vanrednom stanju. Vučić je, znači, stigle su optužnice. Nisam tad teo da govorim i kad su 24. jula uhapsili one Nišlije, ja sam tad objasnio šta je. Zašto je to toliko bitan slučaj? Evo, da se pozovemo na jedan intervju koji izašao u Informeru u subotu, a preno ga i Kurir. Izvesni Nenad Mladenović, vlasnik IT firme iz Niša, koji je jedan od 11 uhapšenih. Jedan je izručen Americi na svoj zahtjev, njih 10 je trenutno pred apelacionim sudom koji odlučuje o njihovoj žalbi protiv izručenja. Amerikanci traže njihovo izručenje. On se brani u tom intervju da nema ništa, nikakve veze ni sa čim. I gledaj njegovu priču. Ona je uvod u ovo što se dešava. Kaže, ja sam bio 2015. angažovan od strane izvesnog Miroslava C. da mu otvorim neke domene. Pa me onda 2018. angažovao i poslao u Kinu, da u Kini postavim hardvere i računare stavim u funkciju za rudarenje kriptovaluta. Firma u Kini se vodila na jednog Engleza i kineski. I sve je bilo u redu, pardon, 2017. Sve je bilo u redu dok ja nisam čuo razgovor između Zvonka, pazi, samo stoji Zvonka, i Engleza koji kaže kad završi sa opremom, ukloni ga. I ja sam u strahu za svoj život, obratio se ambasadi u Pekingu i preko Rusije pobegao kući. Kad se vrati u Srbiju, kreću njegovi problemi. Razne agencije kreću da mu se obraćaju, uključujući FBI, a Miroslav C. mu šalje kriminalce i kreće da mu preti. Sad čovjek kaže, upao je u depresiju, pokušao sam ubistvo, bio u bolnici. Preko prijatelja dolazi do ljudi iz BIA i januara 2020. ima sastanak sa dvojicom agenata BIA i daje im 20.000 evra za zaštitu. Oni mu traži još 50.000 za zaštitu i on, pošto nije imao, više nisu imali kontakt s njima i 24. ga hapse. On sad, naravno, pere iz straha, kaže da to nisu pravi agenti BIA. Koje su tri ključne stvari ovoga teksta? Prva ključna stvar je pominjanje imena Zvonko. Koji je Zvonko? Jasno je. Zvonko Veselinović. Ja sam svojevremeno objasnio, Vučić je u septembru u Vašingtonu prodao sve svoje ljude. Znači, sećaš se imena američke kongresmenke, ja sam o tome govorio pre nego što ona napisala to. Znači, sve poslove u Srbiji drže Zvonko Veselinović, Andrej Vučić, Slaviša Kokeza, Nenad Kovač i Nikola Petrović. To je taj prvi prste najmoćnijih ljudi koji se za sve pitaju. Vučić je, naravno, za svoju glavu, i pokušat će, naravno, i za brata, istrgovo, ostali neka tonu. Zato kad je formirana vlada, predoje sve poluge vlasti. Evo vam, branite se. Aca Đorđević stavlja Maju Popović, ne znam, Zvonko stavlja Vulina, aparat sile pokrivaju tako. I eventualno izručenje. Sami se sad branite. Onda Vučić stvara konstrukciju sukob Velja, Zvonko, Zvonko namešta Velju, sutra kad imu Zvonka da bude Velja, ti se osvetio. To su njegove igre. A šta se sve dešava sa Zvonkom? Nije slučajno pominjanje imena Zvonka. Znači, prvo je to očito, odnosi unutar tog kartela su poremećeni, ozbiljno, i neko šalje poruku, znači, Nikola, Neša, Romin, ko je već, da malo Zvonko treba da odvoji para, a s druge strane pravi se i otklon Zvonka. Nije slučajno da videli smo sad i u javnosti da je isplivala slika seta Zvonko sa Petrom Petkovićem iz Kancelarije za Kosovo. Nije slučajno ni Milena Popović, supruga Olivera Ivanovića, kad je bila sednica o Kosovu, ona izlazi iz sale i kaže, neću da budem u istoj prostoriji sa Milanom Radojičićem, majke ti. Ti u istoj stranci s Milanom Radojičićem. Do tati nije smeto Milan Radojičić. Pa to. Ona ne sme da kaže da je to sam Vučić nije rekao. Jasno je da se tu nešto dešava. Zato nije slučajno pominjanje Zvonka. Naravno da je Zvonko, objasnit ću, umešan i tekako u taj slučaj. Druga stvar je priznanje njegovo da je on stavio u funkciju mašine za rudarenje kriptovalute. I treća stvar je najava njegove likvidacije. Znači, dečko je napravio strašnu grešku. Evo, ja bih upozorio i njega i javnost. Ako se odluče njegovom izručenju, on neće biti izručen, on će se obesiti. Ali kao doktor Nenad Borojević. I doktor Nenad Borojević je dao jedan intervju, najavio drugi na koji nikad nije stigao, udavili ga i okačili ga u košutnjaku. Tako će ovog momka negde da udave i da ga okače da sam izvršio samoubistvo. Jer očito im smeta kao svedok. I zato su ga namestili da naivno kaže da je već pokušao samoubistvo. Da bi kao eto, mi se sažalili koliko je on depresiji. Znate.
Šta je posao i o čemu je suština sa tim hakerima? Vidi, ja sam to rekao. Njih goni američki sud i američki državni organi, sud i sudija Jane Boyle iz Dallasa, da su prevarili državljane Amerike za 70 miliona. Šta su oni radili? Otvorili su platforme, to je ovaj čovjek rekao, za trgovinu kriptovalutama. Oni su rudarili kriptovalute, ali to nije 70 miliona. Pazi, 70 miliona su prevarili samo državljane Amerike. Ukupno su prevarili širom sveta ljude za 500 miliona. A oni su prodavali unapred bitcoine. Znači, ti dođeš i platiš, pokrivaš moje troškove, moje hardverske opreme i pokrivaš struju i kupuješ od mene unapred bitcoin. I kad su oni krenuli taj posao, bitcoin je bio 3-4 hiljade dolara. Bitcoin je skočio na jednom trenutku, evo nedavno je bio 60, pa je opet pao dosta, ali bio je i 60 hiljada dolara. Kad je bitcoin krenuo da skače, oni su tada došli na ideju da prevare ljude. Zadrže za sebe bitcoin, a njima ne daju ništa. E sad, za 70 hiljada dolara, 70 miliona dolara, pardon, po 3 hiljade, ti si preko 20 hiljada bitcoina kupio. A kad je vredno 60 hiljada, to je 1.200.000. Amerikanci, FBI i CIA traže bitcoin. I naći će sve jedan bitcoin. To nije sad da oni daju, pošto imaju na računu 250 miliona dolara, da oni sad daju 140, evo, duplo da kao isplate štetu. 1.200.000.000 u bitcoinima. Pa svih tih 500 miliona, zamisli koliko vredi. 10 milijardi u bitcoinima. Sa skokom vrednosti. E, a šta su oni radili? Oni su prevaranti. I lova prevare ostaje njima. Ali su bitcoine davali za zaštitu. Znači, umjesto da isporuču Amerikancu bitcoin, davali su državi. Vučiću, Neši Romingu, Nikoli Petroviću, Andreju i toj ekipi, Zvonku Veselinoviću. Za zaštitu. I sad, kažeš, imam zaštitu države. Vidi, ta, kad ti si ti nekog prešao za pare, sad ti radiš ljubo drogu i dođe služba i kaže, prevari šiptare za drogu. Daj im falš robu, ali daćeš robu nam. I mi te čuvamo. Ali neko će doći da te traži. I kad te traži Bugarin, Crnogorac, Makedonac, neka tako slabija država, nije problem da ti Vučić i BIA i država pruže zaštitu, je li tako? A šta će kad te traži CIA i Amerika? Ko će te zaštiti, druže? Kakav BIA, kakav Vučić, kakav Srbija? Ne možete niko zaštiti. Tu je nastao problem. Znači, bitcoine su oni uzeli. Dalje se radi droga sa tim bitcoinom, nebitno. Oni traže bitcoin. Ovi ljudi imaju lovu od prevara, ali nemaju bitcoin. To je mnogo veća cifra i to je problem za Vučića. I oni znaju ako ovi odu, da će oni to da ispričaju. Jer na zašto? Teksasu ima smrtna kazna. Znači, tu niko neće izaći bez doživotne robije za tu prevaru. I šta je problem? Ja sam jedini u svetu i prvi objavio sporazum o priznanju krivice Stevena Seagala. Znači, američki glumac Steven Seagal je reklamirao te ljude. Dali su mu 250.000 u kešu, milion u bitcoinu. Znači, postoje bitcoin, i Amerikanci tako znaju da postoje bitcoin. I on je sve priznao, platio 330.000 dolara kazne, predao bitcoine koje je dobio i tako se nagodio. Ali je dao slike, dokaze, sve. Znači, Seagal dolazi u Srbiju, Vučić mu daje pasoš. Upoznaje ga sa Zvonkom Veselinovićem i Veskom Ilićem. Vrši se ona smotra, policija, čuda, šta rade? I idu u Partizan, gle čuda. Majko, mnogo nešto, mislim, ja, mnogo nešto ovaj, oko to Partizana. Idu u Partizan, u sportsko društvo. Tu su bili. A ko je u upravnom odboru košarkaškog kluba Partizan, da li znaš? Ne znam koga. Nenad Kovač, Neša Romin, doveo ga Ostoja Mirilovića. Sećaš se telefonskog razgovora? Teško da je Ostoja njega, preće biti obrano. Nebitno, Ostoja je predsednik. Naravno da je Romin mnogo moćniji od Ostoje. Ali sećaš se kad Velja Nevolja, kome je od ozbiljnijih pretio? Pustili su taj razgovor. Medije. Otići ću, uzet ću dva ježipova, ali dostoje. Znači, kakva je to tenzija u Partizanu? Da nije nešto vezano za neke ljude i neke aplikacije? E, vidi, da se vratim na ovo. Rudarenje kriptovalute, pored droge, je jedan od glavnih poslova koje Srbija radi. Evo, sad nam iskaču brojne trafostanice. Zašto? Pa preopterećenje je zato što u svakom javnom preduzeću, u opštini, svugde gde je država, rudari se kriptovaluta, a mi plaćamo tu struju. Znači, njima je utrošak struje nula. Mini hidroelektrane koje se grade, pa one sve idu, ta struja ne ulazi u EPS uopšte, one idu za rudarenje, a EPS to plaća. Znači, to je kombinacija. Znači, ozbiljno smo ušli u sve to.
Da, pojavili su čak i snimci. I to rade. Andrej, opet kažem, to su ti na vrhu i Andrej Vučić, Maron Aleksandar i Neša Roming i Nikola Petrović i Zvonko. Svi su u tome. Sva oprema, hardverska, preko koga ide? Pa ko uvozi sve to u Srbiju? Vlasnik Tehnomanije i Vin-Vina, ko je? Neša Roming. Znači, on ima talent u svakom tom poslu, kao što i ovi svi imaju talent. I zašto svi uđu isti talent? Jer kad su svi namireni, neće niko nikog da namešta. Znaš, ako jedan nema tal, onda će on njih da namešta, brate, vidi, to je tvoja kombinacija, ja nemam tal. I onda je najbolje da svako ima tal u tom poslu. Zato su svi u tome. I jasno je da Zvonko mora pasti. Sigali sve ispričao čoveč. E tu se dolazimo, sećaš se kad si ti mene pitao za posetu Neše Rominga početkom godine Americi. Kad si rekao, pa dobro, bio u privatnoj, kako znaš, jesi bio sa njim. Zašto nije Ted Cruz teo da se sretne sa njim? Koga je poslao kod Teda Cruza, koji je upoznao Teda Cruza na IPAC-u. I odbio je Ted Cruz kao senator iz Teksasa, pa znaš šta je problem. I Nenad Kovač je sve propevao tamo. Sve je propevao tamo. Jer mora da se spasava, bre čovječ, to mu je minimum doživotno robija. Samo ovaj slučaj hakljera. Mislim, takozvani hakljera, prevare sa Bitcoinima. Ti me pitaš, sjeća se kad si me pitao, otkud Đoković kod Vulina? Pa, šta je sa postupkom koji je Đoković ovde pokrenuo zato što se on njegovo ime zloupotrebilo za reklamiranje Bitcoina? Mislim, reklame idu i dalje, čoveč. Po Facebooku, kao Novak Đoković reklamira kriptovalute. Mislim, oni su dečko vukli strašan kriminal. Ne krivo ih duže. Sad zamisli Amerikanci koji su hapsili Sigala, šta bi uradili nekome koga mrze. Oni mrze Novaka Đokovića. Uništili bi ga. Završio bi karijeru. Njega bi masakrirali. On ne bi mogao da potpiše sporazum o priznanju. Zato je hitno ovde, su i kao mu peglaju postupkom da ispadne da je njegovo ime zloupotrebljeno. Znači, on je navučen momak. Nema pojma u šta se upleo. A sećaš se, njegov otac je sam rekao svoje vremenu, morali smo i zelenaša da uzimamo, jer je tenis kup sport. Koji su to zelenaši? Pa ko je bio sponsor? Telekom i Neša Roming. Pa gde mu je tašta sa Nešom Romingom i Nikolom Petrovićem i hidroelektranama? Pa njegov stric nerazdvojena sa Nešom Romingom. Šta je Đoković imao na Koponiku? Dolly Bell. Restoran. Prodao ga kome? Zvonko Veselinović. Zvonko napravio hotel tamo. Pa i ovde firma u Beogradu Dolly Bell ima. Zato je on kod Vulina. Šta će on? Mora mučenik, brate. Bolje to nego da mu hapse taštu ili nekog drugog u familiji. Šta će mu to? On je sad na vrhuncu još da odigra to tenisa što može. Šta mu trebaju problemi? Kad su ga uremili, to je zločin šta su radili najboljim srpskom sportisti. Momak jeste ispravan. Nesporno, ali da su i oko njega pravili greške i da su ga uvukli u problem, jesu. Veliki je to problem, čoveče. E, vidi sad. Znači, sad ti mene pitaš, ono, zanimljiva stvar. Nešto što je meni zanimljivo. Ovo traje godinu dana. Da. Oni hapse pojedine ljude i nije mi jasno da Amerikanci nisu u mogućnosti bukvalno da to izvrše u par sati. Kad mačka jede miš? Samo logičko pričamo. Kada mačka jede miš? Vidi, odmah da kažem, ovog dečka Mladenovića... Bio sam u Meksiku, šta su uradili, znači oni su promenili ustav tri puta samo da bi isporučili čovjeka. Dečka Mladenovića, ovog, ubiće ga bez veze. Njima on ne treba kao sve dok oni već sve imaju. Ali hoće da ih navuku, da ih imaju za još jedno delo. Znači, mačka jede miša kad je gladna. Znači, kad je mačka sita, ona sigra sa mišom. Nama neće vidjeti, tuđe ruka srab ne češe. Njima nije stalo ovdje da rešavaju u burazeru neke naše probleme. Boli ih uvoz, što smo mi u kriminalu. Oni sebe čuvaju. Kad ti udariš njih, pa oni kažu, čekaj, sad će da nam date 1,2 milijarde u Bitcoinima za naše građane. To će uraditi, ali će vrlo rado sa materijalom gde si u kriminalu da te ucenjuju. I Vučića stiskaju, ucenjuju, igraju se sa njim. Znači, samo jedva čekaju da im kaže ne mogu. Da ga sarane. I mi imamo problem što će on sve da proda. Vidi, prodat će svakog u svom okruženju, prodat će sve nas, 7 miliona koliko nas ima i celu Srbiju. To je naša tragedija. Mi hitno zato moramo ga sklonimo sa vlasti. Jer nama neće niko da nas očisti od kriminala. Vidi sad, izašla je Bajdenova, je li tako, crna lista. Juče su i Nemci i Englezi se pridružili crnoj listi. Zašto nema imena koje je na crnoj listi? Crna lista ti je u stvari tajna optužnica. Tajna optužnica, da znaš sad. Nema imena u javnosti zato što se sad vrše trgovine i dopisivanje. Znači, Vučić da je pametan,
Vučić da je pametan, on bi sad tri prstena koja su oko njega zabranio im odlazak u inostranstvo. Uzeo bi im pasoše svima ili bi na granici ukucao da ne mogu da napuste Srbiju. Jer sad kad krenemo letovanje, u svakoj državi će biti ajmo. Sve su NATO države oko nas, ajmo u ambasadu Amerike, potpiši, priznaj i radiš za nas. I onda će oni da dopisuju šta oni ispevaju nova imena, a ovoga da drže. Znaš, šta je to problem kod Srba, za nas Srbe? Što svi ti koji su to budu potpisali, njih će da sačuvaju Amerikanci i ako dođe projektovana njihova naredna vlast, bit će ove ljude ne dirate, nastavljaju da rade. Tako mi ostajemo stalno zarobljeni u kriminalu. Tome služe, to su tajne optužnice. Zato nije izašlo to u javnost. Igraju se. I sad vidi, svako će da proda za svoju glavu Vučića. Nije samo to nešaromet. Svaki od njih. Drugo, oni svi znaju kakav je on. Sad, na čemu se ja smijem? Ja se smijem kad opozicionare čujem i kažu, eto, podržat ćemo ga da ne izda Kosovo. Ljudi. Vučić, šta to znači? To ima ona priča kao, eto, on pregovara, ali kao zavlači pregovorima. On ne pregovara, druže, on je već izdao sve, brate, i od poštanskog broja, od imovine, od svega, brate, mili, samo još nije dao diplome. Telekom, gazivode, su, tako je, sve. Opštine. Sve ugasi, on je sve predao, znači on ne razgovara, druže, on sve poklanja i daje. I vaš dučerašnji saradnik, dugogodišnji, se pridružio tome. Da. No, dobro, to meni nije iznenađenje, ali ovo mi je zanimljivo da ti kažem. Sad, pitanje, ceo taj, svako ko je radio sa njim, koga poznaje, pa on njemu ništa ne veruje. Znači, svi ti kumovi, prijatelji, taj prvi krug Vučićevih saradnika, zato što znaju s kakvim čovjekom imaju posle. Evo sad ću ti objasnim, zašto niko nema dilemu da će on sve da slaže i da proda. Ljubo, da si opozicioni političar koji se bori za vlast, šta bi bila jedna od najvažnijih stvari koje bi ti voleo da imaš? Pa da sam političar, možda mediji. Dobro, aj drugačije preformulišem. Šta treba opoziciji svakoj? Treba im podrška da dođu na vlast. Podrška stoji i u savetima, i u finansijama. I u finansije, mediji i kadrovi. Pa medije dobijaš sa finansijama. Pa ne mora da znači. Slaže se, ali bez novca ništa. I sad zamisli Vučića, koji je imao ljude koji su ga pomagali, je li tako? I finansijski savjetima. Ja sam se smeo grohotom kad sam ga slušao u Skupštini, kaže, ja nisam nikoga uzeo nikad pare, mislim budalaštine. On je imao ljude koji su mu dali novac, podršku za dolazak na vlast, i naravno, kad ti neko dođe, ti odmah pitaš šta hoćeš za uzvrat. I ljudi su mu rekli, vidi, ništa. Neću nikakav tender, posao, kombinaciju da mi zaposliš bilo koga. Ništa ti to ne tražim. Samo tražim da sve bude po zakonu, da suđenja budu poštena i da mene nameštaš. Da nikog od njih, znači svaki je čovjek normalno, prirodno, samo nemoj to da mi smetaš. Znači, to je san svakog opozicionog političara. Treba nađe takvu podršku, takve financijere i takve prijatelje. Je li tako? Jeste. E, Vučić taj je uradio. Kad je došao na vlast. Znači, Vučić kad je došao na vlast, on je radio sve suprotno. Nameštao ljude, montirao im krivične postupke, njegovi najbliži okruženja otimali im imovinu i sve. Znači, ljudima koji su mu dobro činili. I sad, pazi, svi oko njega to znaju. Da se tako poneo. Druže, kako da mu veruju, oni znaju da će da ga prodaju na kec. Da će on sve njih da proda na kec. Kad je takve ljude prodavao, i njih će da proda na kec. Zato ja nemam dilemu da je čovek lažov i zato nemam dilemu da će da izdaje prodati. Da sam Mišković dao pare za lečenje obaška to, ali Mišković, njegove prve žene. Vidi, ali Mišković je tražio protiv usluge. Mišković ne ulazi u taj spisak. Znači, postojali su ljudi koji nisu tražili ništa za uzvrat. Čovječe, samo po zakonu nemoj da me nameštaš. I on, brate, krši zakon, namešta ih i otima imovinu. Pa, druže, gde to ima? I čemu da se nadaš? Vidi, da su mu tražili bilo što, ja mislim da ne bi takav problem imali. Znači, pogledaj ti u SNS-u ko ono napreduje. Pa on je napravio kupleraj bre od stranke. Klasičan jedan kupleraj od stranke. Koja žena nađe nekog švalera preko moćnog političara, ili ako su pederi koji nađe momak nekog švalera, kao što je Čadež našao Hana, brate, dečko nema nikakve kvalifikacije, nestručan, neobrazovan, nigde ništa nije radio, padao za drogu, ali je bio ljubavnik nemačkom ambasadoru, pa kasnije Johannesu Hanu, dok je ljubavnik Johannesu Hanu, on je na mjestu predsjednika Privredne komore. To tako funkcioniše, mislim, Zoran Đorđević kao intimus, brate, ili Jadranke Jorgovanke i njen vozač postaje,
ministar sad direktor pošte. Dakle, on je napravio kupleraj, brate. Kupleraj, SNS je jedan klasičan kupleraj i to tako funkcioniše i plaćaju se mesta. Ili imaš, znači, moćnog zaštitnika koji ti je ljubavnik ili ti plaćaš mesta. Nema treći. Šta je napravio od naše države? Čemu mi da se nadamo sa takvim idiotima u državi? Ali, ajde, malo onda na razgovore, ne znam koliko je sad vreme i koliko je... Već smo dosta... A to je ljudima možda i najzanimljivije, to su prisluškivani razgovori grupe Darka Šarića. Vidi, ja puštam, recimo, po svom izboru razgovore ono što mene, pre svega, kao čoveka boli. Evo, sad ćeš da čuješ ovaj razgovor između Ćope i izvesnog Žareta. Objasnit ću posle razgovore. Čujemo četiri vrlo kratka razgovora. Duše pet, izvinjam se. Ali svi su manji od minute. Bude jasna poenta, posle ću da objasnim ovaj 30 sekundi. To je taj predsednik suda. Čekaj, optuženi se čuje sa predsednikom suda. Evo ti, o čemu su pričali, sad ćeš da vidiš. Da vidi tragediju naše tranzicije, ljudi. Dobro, razumno, okej.
ja da mogu da vam prodam imovinu, ako hoćete, ili da vam prodam pravo lice, to zavisi od vas. Dobro, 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 okej, okay. Ajde, Bogu. Ovde zapravo optuženi priča sa predsjednikom suda o tome kako se rešio zaposlenih bez, tako je, vidi, bez on, problema. U ovom trenutku on nije optuženi. Znači, Zoran Ćopić i pere... Pa da, priznaje krivično pazi, delo. Pazi, Zoran Ćopić ti pere, bre, od limuna na ovaj... Jer on ovde na snimku priznaje tako krivično je delo predsjedniku suda. Tako je. Ne, ne, ne. Ne priznaje predsjedniku suda. Znači, ovde je 4-5 razgovora. Njega obaveštavaju advokati da se odlaže ročište u Zrenjaninu. On kaže, bre, sve znam, vidiš da sedeo sam sa predsjednikom suda. S predsjednik suda se čuje, to je kratak razgovor, gde se nalazimo u Zodijaku, na Senjaku. Došao je, znači, predsjednik suda u Zrenjaninu, koji je nadležan, znači, za taj stečajni postupak. Privredni sud je u pitanju. Znači, i sa kupcem šećerane u Zrenjaninu, on kaže, ja ti prodajem. Ja sam bio vlasnik 80%, prodaću ti 100%, samo ti dajem čisto, bez dugova, bez radnika. Sad ja postavljam pitanje, vidi, znači, namestio sa predsjednikom suda. Nikad niko nije pitao predsjednika suda, jel, ti radnici su živi ljudi. Znači, njima je neko uništio živote. Znači, uništio im je živote, zašto? Da bi se neki novac prao i zakanalili privredna društva u Srbiji. Što naravno, ne treba ništa ni da proizvodimo, to odgovara Evropi, mi treba budemo ovde kanta za otpadke i to je to. Ali ti ljudi, bre, imali su poslove, mogli su da žive od svojih poslova i neko im je upropastio život. Nikad niko nije odgovarao. E tako se namješta. Pa vidi, sve jedan stečajni postupak je krivično delo. A krivica je jedina jača od stečaja. Zato ja kažem, preispitati sve stečajne postupke, tako pada cela privatizacija. Dovoljno ti uzmeš samo Beobanku. Bez Beobanke nema privatizacije. Beobanka 20 godina u stečaju ima još 200 miliona imovine. Ne mogu da je likvidiraju, bog te vidio, svake godine izvuku bar 20 miliona iz nje i ona i dalje preko 200 miliona ima u plusu. A u stečaju 20 godina! Zato što nije mogla da ide privatizacija ničega u Srbiji, da je Beobanka postoji kao banka. I sve to kroz krivicu može da se promeni. Vidi, druga opcija je ovo za brief. Znači, ovo je jedan način što rade, a za brief. Zašto je brief otišao u stečaj? Brief je otišao u stečaj, poverilac je grad Beograd, direkcija za izgradnju grada, njima je dužan. I oslobodi se dugova, imaš obezbeđena, neobezbeđena potraživanja, isti gazda preuzme ponovo brief, samo sad čist za dugove, a ima potraživanje prema Luci Beograd. Mislim, to je ta kombinacija. Nadam znači, stečaj je ozbiljna kriminal. Hoćeš još neki razgovor ili ćemo za sledeći put da ostavimo razgovor? Ajmo za sledeći okay put i nadam se da će biti nešto više o ovim aktuelnijim. Pa, mada je sve ovo vidi, aktuelno, biće, ovo su sve... Čumeta, recimo, i Ćop. Ajmo da čujemo još Čumeta. Žane Pavlović isto slušao Libora kad je pričao. Kaže, i sad on dolazi i meni žan. Ja nikad
nikome nisam dužan jedan eur. Nikome, niko ne može... Kaže? Plano. Niko ne može da me prezove. Ja sam njega gledao, evo, vrati da više pare, ne, sve. Došlo je vam u to, kaže. Pa što treba ti mu reći, bre? Ma, rekla, ne znam da ste završili niste, znaš. Ne, bre, kako? Ej, vjeruj mi, došlo je da mu kaže, Klošanu, vrati, ljubiš i pare koje će... Brate, ali da on, baš ono, od srca i drugarski, brati. Pa, pa, ja, ali, on kao limun, ovo, ja mu gledam, slušaj, je limun je u pravu? Kaže, nije. Pa, zove ga, reci mu, puši, no, kore, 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 šta? Razumeš? A ti neće da mu se javiš, a on je u pravu, a ti je u pravu. Rekao, meni to nešto čudo. Normalno. Rekao, ako hoćeš, evo, ja ću zvati limuna, rekao da sednemo. Moli čut. Razumeš? On je mene, za mene mrtav, ja ti nema šta da pričam. On je rekao da će da mi izbaci iz auta kad me sretne. Ja kažem, jeste, rekao je vod. Rekao, ali ja shvatam da je čovjek ogorčen zato što neće da mu se javiš. Mm. Ali ste drugovi 15 godina. Reci mu, puši kurac. Šta pričaš ti, šta se reš oko? A kad je rekao, ja nikome nisam ni jedan eur. Znači, evo ti da je crtak neš mene odmah. Znači, meni je došao, kažem, slušaj. Nego ne znam, jebote, možda je slučaj, rekao, vrati u pičku vatru da... Ma nije, kako, kure, ti nisi ni javio. Nije ti se ni javio? Nije, javio se nije. E sad kad ga sretnem, a sreću ga sigurno, još me ja kažem, kako ti rekao, nije sramota, ti pričaš, ja ću da te ramiti, moj moj, kako ti rekao, nije sramota? Nemoj izrezati. Rekao sam o tom. A gdje priču to? Pa priča, ne znam ko me rekao tamo da ja hoću da mislim u Limu, nakon. To ono kad smo zvali za autobus. E, sad? Da, tada. E, ja. Ja u peze. Rekao, kak ti nije se ovati? Kad sam ja koga namislio? I slušaj ovo. I mi prekinemo razgovor. Ja sjedem sa Žankom i još nekim čovjekom. Kad se zove Limu? I Limu me zove. Ali kurim ti se u sve. Da. I gde si, znaš? Ja rekao, u gradu, ovo, ono, ne zoveš? Što je ovo u pičku otru? Vidi, ovih idemo te... Na zbog? Idu ovi... Blindirani, vi koliko ih je Bog bilo? Murija ili Vlada? Murija, bre, ovi, oni, znaš, oni puhovi ili kao? Pa mladi će hapsiti, ima se naši tot. Misliš? Pa da. Vidi, je ambulanta iza ide, šta ovo? Pa da. A, evo još. Da. Još, na gazeli. Vi koliko ih je Bog cijelo? Aha, onak možda idu dobro na Kosovo, pa smetnu me. E, ima Novi Sad, ima, nema. Nema, sve ovi... A ide autobus koji ide? Ne ide. Pa to je onak možda ovaj iz Novog Sada. Pa dakle idu iz... A, idu i ovi, sad ja priprema tamo bitu. Ide. Da, ali oni idu pravo sve ovim putem. O, sad na gazeli smo se, sad prošli na gazeli. Evo, majko, ide. I tako ti priča da ovu klošara, pa nema šta da reče. Aj, što ne reče majko. Jer sad kažem, žare, čume te duža pres čukila. Čumeš? Ja znam, ona klipa pusti ga. Ali stvarno... Ne, po svakom dođe, brate, kriza. Pa dobro, slažem se, jebo, tamo se ja idu. Ja više nemam, brati, nemoj, molim te, dok ne budem imao para, nemoj uopšte o tome, ja pričamo i gotovo. A šta su se tebi nejavi, ajde? Šta smo ti krivo? Šta smo ti krivo? Jer jesam, ja zvao, rekao sam, sve u blokadi, Vlado, gotovo. Znači, gotovo, kraj. I nije ti sam prijavio. I nije ti nejavio. Eto, to ti je ta priča. To ti je taj čovjek, jednog upasna. Ajmo da ostavimo nešto iza... Da, ali samo... Znam da su sati su u pitanju, to... Šta se sve čuje iz prisluškivanih razgovora koji se tiču trgovine narkoticima, je li tako? Ali smo sad čuli i o hapšenju Ratka Mladića. Mislim, ima tu mnogo materijala. Svakako je to možemo da nastavimo sljedeći petak. Ako se slažeš. Nastavit ćemo ovo, pošto ima dosta ovo zanimljiva tema. Jer vidi, ići će jako neki aktuelni događaj. Ja tek sad očekujem vrlo brzo da se izdešavaju neke stvari koje će biti vrlo zanimljive i potvrda nekih mojih svih ranijih navoda, tako da svakako ćemo biti u žiži aktuelnosti teme. Vidim da gledalci lepo reaguju. I ja sam isto ispratio, pominjali su ljudi Kosovo. Je li tako? Što se nismo bavili Kosovom? Kosovo kao jedna od aktuelnih tema s kojima bi mogli evo za 3 minuta da završimo i da ostavimo ostalo za sljedeći petak. Kosovo.
Vučić je šta, skoro imao sastanak sa Kurtijem i dogovorili Kurti odnosno zahtjev ulazak u Mali Schengen. Mali Schengen je sporazum između država, tako? I Vučić je već pripremio javnost, jer pričao o Malom Schengenu mesecima, godinu dana, pripremio je javnost, pripremio je pre svega svoje za to. Ali vratio bih se na prošlu godinu i na jedan sada tweet. Grenell je objavio tweet da je čestito Srbima Vidovdan, je li tako? Pre neki dan, zbog toga su ga Albanci napali, vidim da svi sad brane Grenella. Prošle godine, 27. juna, kada Vučić... Ne samo Grenell, nego ceo gej lobby u Americi je sad na našoj strani. Vidi, pusti sad gej lobby, nije Grenell zbog toga što je to gej lobby. Znači, drugo, pogrešna je teza da je on dobar sa Anom Brnabić zbog gej lobbija, on je dobar sa Čadežom jer je on peder, a Brnabićka je lesbijka, pa nemaju dodira. Znači, on voli muške pedere, ne ženske pedere. I to, ali ne ulazim u njihove seksualne orijentacije, perverzije ili šta je već. On je, znači, sa tim tweetom izazvao bes Albanaca i sad se svi čude. Ja sam 27. prošle godine, zbog toga sam bio napadan, objasnio, znači, kad je Vučić plakao i kukao Merkelovoj i Tačiju da ne ode na sastanak, pa kad su sabotirali onaj sastanak i odlazak od Grenella. Bilo je na kraju i Grenell je rekao dobro, pošto su pretili da će Hotiju da sruše vladu, Tačija je stavljen na optužnicu da ne ide, Vučić je pokušao da gurne Brnabić, ko nju nije niko ni zvao, insistirali su onda dođe, on je bio u problemu. Nije nikako smeo da ode. Zašto je, znači, bio u problemu? Grenell je tada, to sam rekao, hteo Shenzhen. Znači, Shenzhen je oblast u Kini kao ekonomski sporazum regija unutar iste države. I Grenell je tražio da se potpiše između Srbije i Kosova sporazum Shenzhen. To je praktično priznanje da je Kosovo deo Srbije. To Vučić nije smeo. Mene su tad napali, čak se sećam da onaj nesresni Mlađa Đorđević govorio, jeste, Trump hoće da nam vrati Kosovo. Pa je kasnije se Mlađa Đorđević u septembru proslavio, kad je bio sastanak u Vašingtonu koji je potvrdio moje reči, proslavio se onom izjavom $1000 nam daje svima Trump. 8 milijardi je kao za građane Srbije, a Vučić je mazno tu lovo. Mislim, gde si Mlađo, gde ti $1000? On luđio Dinkić. Elem, potvrda mojih reči upravo usledila u Vašingtonu. Inače, Vučić, tad sam mu rekao, ako ne ode na sledeći zakazan sastanak, završiću u Guantanamo. I on je iz straha otišao u Vašington. I Grenell jeste nudio Shenzhen, ali je Vučić po nalogu Soroša, boreći se za Sorošev interes, uguro Schengen, mini Schengen. Sećaš se one konferencije za štampu kada on kaže, neko je pomenuo Shenzhen, nemam pojma ko je to, da li Albanci, onda mu novinar kaže, ne, Grenell, pošto je Grenell rekao Shenzhen. A da, kao ne znam šta mu znači taj Shenzhen, ja sam gurno Schengen. Znači, Schengen je sporazum između država, a Shenzhen je sporazum unutar iste države. Ali vidi, za Kosovo, evo sad ću ti objasnim jedno jednostavno rešenje. Vidi, Vučić je ucenjen i on ne može da sačuva Kosovo, on mora da ide. To je jasno. Ali Kosovo, ja ne mogu sad da dajem ni besplatne savete, bez problema se završava. Znači, podeliš Albancima kosovskim naše pasoše. Znači, da se vode Gnjilane, Priština, Uroševa, Đakovica, Prizren, Peć, adresa, srpski državljan i srpski pasoš, da može da putuje, ne da ono bude koordinacioni centar pa da ne može nigde da preći. Jer oni to već rade, samo što Vučić omogućava svojima da klepe 50.000 evra, da ga prijave u Beogradu, Medveđu ili bilo gde, pa da dobiju pasoš. Jer oni ljudi ne mogu da putuju. Njih nema 700.000 na Kosovu. Kad bismo im dali pasoš i mogućnost putovanja, ne bi ostalo, bili bi Srbi većina. To bi pobjegao svako odande. Znači, Evropa vidi, voli Albance, pa im ne da da putuju bilo gde. Ne mogu da idu. Pa oni neće njih, čovječe, ja sam jedini objasnio 6 milijardi maraka i Clinton uzo koji su oni spremili bili za readmisiju da nas bombarduje. Znači, oni su njima dali državu više, bešte, nemojte da nam dolazite. I time bismo ih sve ogolili. Zamisli sad u pregovorima da kažeš, pa oni hoće sa Srbijom, oni su naši državljani. Rešiš na keca elegantno, elegantno to rešenje. Ali Vučić to ne može, ali moram priznati da je dobra stvar što ne selim ambasadu u Jerusalim, jer sam ja pre par meseci upozorio kad sam rekao, zahvaljujući nekim ljudima, taj sporazum je napravljen dobar za Srbiju, odnosno ta izjava u Vašingtonu Vučićeva, ali loša za Vučića, njega samo obavezuje. Prvo je bila obaveza Albanaca da presele ambasadu u Jerusalim i oni su završili kod Evrope i kod muslimanskog sveta, ali mi ne smemo. Jer ovde bi bili žrtva terorističkih napada kad bi preselili tu ambasadu. Znači, po našu cenu bezbednosti nikako se ambasada ne sme preseliti, a Vučić će biti izložen pritisima da je preseli. Ajde, ostavimo, eto, sledeći petak ima mnogo tema. Drugo, malo više ćemo i razgovora, jer vidi, kroz jedan postupak koji se tiče pranja novca, ti si sad video kako funkcioniše stečaj, kako su uništavane firme. Čuo si, znači, razne imena i kriminalaca, kako pominju hapšenje Mladića koje se desilo upravo tih dana.
I ostalo. Znači, mnogo toga ima zanimljivog u tim razgovorima i to sve zaslužuje građanima, naravno, da im neko pojasni ceo kontekst. Mnogo hvala na izdvojenom vremenu, pa ćemo nastaviti s ovim temama. Hvala. Verovatno će biti ovih aktualnosti. Sljedeće nedelje je ova zakazana sednica. 14. Kasnije. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je Srđan Nogo. Do sljedećeg viđenja, svako dobro.